Poštovani gledalci, moje ime je Filip Lukić. Ovo je Screening, nova emisija portala European Western Balkans u kojoj ćemo u narednom periodu razgovarati o svemu onome što Srbiju čeka na putu ka Evropskoj uniji, a pre svega o najvažnijim preprekama od vladavine prava, slobode medija pa do zaštite životne sredine. O tome da li je 2026. kako je to rekao predsjednik Aleksandar Vučić, realna godina u kojoj Srbija može da postane članica Evropske unije, da li se Srbija umjesto da se Briselu približava, od njega udaljava i gde nas to vodi parlament bez opozicije. O svemu tome razgovaramo danas sa potpredsjednikom Evropskog pokreta u Srbiji, Vladimirom Međekom, koji je bio član pregovaračkog tima Srbije u pregovorima sa Evropskom unijom do maja 2017. godine, a u Kancelariji za evropske integracije radio od njenog osnivanja 2004. godine. Gospodine Međek, dobrodošli. Evropski pokret, organizacija čiji ste potpredsjednik, se nalazi na spisku nevladinih organizacija za koje Uprava za sprečavanje pranja novca zapravo traži finansijske podatke i ispituje poslovanje. Kako se osjećate? Kako je biti na takvoj listi? Prvo da kažemo, nije jasno kako je ta lista napravljena. Jedini zajednički imenitelj svih organizacija koje su na toj listi jeste što su na ovaj onaj način kritički nastrojene prema aktivnostima vlade. U ovom slučaju Evropski pokret se bavi evropskim integracijama i mi smo kritički nastrojeni prema vladi u smislu da kritikujemo loše poteze i loše tendencije koje postoje, odnosno spor proces u napretku, u pristupnim pregovorima. Je to revanšizam onda vlade ukoliko... To je vid pritiska. E sad, prvo da razjasnim gledalcima jednu veoma bitnu stvar. To je zakonska osnova. Za ovo ne postoji zakonska osnova. Znači, pravni osnov koji je naveden zakon o sprečavanju pranja novca kaže da ove provere se mogu raditi ako postoji osnovana sumnja da se nekad ovih organizacija ili pojedinaca, tu ima i pojedinaca, medija, znači moramo znati da su tu istraživački mediji, znači CINS, tu je UNS, tu je NUNS, tu je BIR, znači svi oni koji se bave istraživačkim novinarstvom u Srbiji i organizacije civilnog društva, znači tu imamo tri grupacije subjekata, da bi se takva provera radila, mora postojati osnovana sumnja na osnovu nekih činjenica da se mi bavimo nedozvoljenim radnjama koje se tiču pranja novca, odnosno finansiranja terorizma. Znači, nema tu nikakve, da je u pitanju regularna kontrola. Nema tu nikakve redovnosti. Ono što također, recimo, mene zabrinjava, jeste ako kažu da su prošle godine 4 ministra po istom osnovu proveravali, što znači da oni ili ne poznaju zakon, ili imaju pravni osnov, odnosno osnovnu sumnju se ministri takvim stvarima bave. Koje gotovo ove dve stvari da je u pitanju, ili da ne poznaju zakon, ili da imaju osnovnu sumnju se 4 ministra bave ovakvim stvarima, obe stvari su veoma zabrinjavajuće za Republiku Srbiju. Jer zakon je vrlo jasan, znači tu nema nikada, znači svako može pročitati, to je član 73. Samo se kaže, na osnovu osnovane sumnje može se to i to tražiti. U ovom slučaju mi sve vreme pitamo da nam se kaže koja je to osnovana sumnja, još uvek odgovor po tom pitanju nismo dobili. Pa da, ali to ne može biti zakonski osnov za bilo šta. Znači, može biti politički osnov, ali to onda nije zakonski. Onda se dolazi u područje zloupotrebe zakona i zloupotrebe položaja. Iz Evropske komisije su rekli da će pratiti kako se ovaj slučaj razvija. Nešto slično smo videli u nekim članicama Evropske unije. Da li je Brisel zapravo spreman da se obračuna sa ovakvim načinom ophođenja prema onima koji ne misle isto? Mislimo na Mađarsku pre svega. U samoj Evropskoj uniji je drugačija situacija iz prostog razloga. Vama Mađarska kao država članica zbog sistema glasanja jednoglasnosti mora da odobri neke odluke kao što je budžet ili ovaj paket i reforma pomoći, što znači da je mogućnost uticaja na Mađarsku mnogo manje recimo nego na Republiku Srbiju, koja je država u procesu pristupanja i tu su mogućnosti Evropske unije mnogo, mnogo veće. Ali mi vidimo taj uticaj Evropske unije na Srbiju? Sve se to odvija u jednom veoma širem kontekstu, gde je takođe i pitanje Kosova, ali takođe i pitanje vladavine prava u Srbiji i stanje demokratije u Republici Srbiji, koje po izveštaju relevantnih faktora kao što je Freedom House, kao što su Reporteri bez granica, u silaznoj putanji. Tako da se glasovi, javnosti, da kad kažemo Srbija treba da reši pitanje Kosova i nakon toga ćemo magično biti pred vratima Evropske unije. Međutim, da li Brisel na jasan način javnosti u Srbiji govori da tako nešto se zapravo neće dogoditi? Da je problem to što naše pravosuđe ne radi na način na koji bi trebalo, da sloboda medija ne postoji? Da li Brisel jasno govori srpskoj javnosti da se o tome radi? Sad moramo se definišemo šta je jasno. Meni je jasno. Ali ja se time bavim već 23 godine.
javnosti diplomatski rečnik dosta često nije jasan, pogotovo što taj diplomatski rečnik u uslovima kontrole medija, kako ako postoji kod nas, vrlo lako može da se spinuje i da se izokrene. Ono kao kad vam kažu, MMF vam kaže smanjite javnu potrošnju, a onda mi kažemo MMF nam je rekao da smanjimo penzije. Znači, na taj način vi možete da izokrenete jednu poruku koja je vrlo jasna. Vi ako pogledate dokumenta Evropske unije koje, nažalost, u Srbiji niko ne čita, ali, oni su vrlo jasni. Jel treba da očekujemo od običnih građana da čitaju dokumenta Evropske unije i izveštaj Evropske komisije? To je za zaduženje, znači, po meni, svaki građanin, ako hoće da bude građanin, mora da se informiše, a ne da, jer pazite ovako, izbor medija koji slušate unapred određuje kakvu ćete sliku o događaju vi imati. Znači, vi unapred prihvatate određene zaključke koje će taj medij vam dati. Znači, na svakom građaninu, ako zaista hoće da bude slobodan građanin i da misli svojom glavom, jeste i da čita izvorne podatke. Naravno, niko nema toliko dovoljno vremena, ali dovoljno je jedan put pročitati nešto tako i videti, a svi ti dokumenti su javno dostupni. To je jedan od onih segmenata transparentnosti koji je kod nas zapravo povećan u odnosu pre 20 godine kad vi niste mogli dođeti od tih dokumenta. Sada ste u situaciji da imate toliku šumu dokumenta da ljudi više ne znaju šta da rade, ni šta da čitaju. Ono što jeste na Evropskoj uniji, što je ona rekla, makar na papiru, u Zagrebačkoj deklaraciji, koju možete takođe pročitati iz maja meseca ove godine, da će novi godišnji izveštaj i da će dokumenti Evropske unije biti mnogo jasniji, da će biti mnogo manje diplomatskog rečnika, a mnogo više otvorenih izjava šta ne valja. Upravo zbog ovoga što ste vi rekli, jer je komunikacija sada identifikovana, to možete videti jasno definisano u Zagrebačkoj deklaraciji, da je komunikacija elita, ne samo u Srbiji, nego elita na Zapadnom Balkanu prema građanima jedan od osnovnih problema i da će se upravo od elite Zapadnog Balkana zahtevati otvorenost prema građanima. Zašto oni žele da idu u Evropsku uniju? Jer sami ste rekli, magija. Mi sutra rešimo pitanje Kosova, ulazimo u Evropsku uniju. Druga magija kod nas jeste da nas neko tera u Evropsku uniju. Nismo mi podneli zahtjev za prijem u članstvo, ne radimo mi na tome već 15-20 godina da uđemo u Evropsku uniju sa manjim ili većim uspehima, nego neko nas tera, rešite Kosovo, ući ćemo odmah. To su dve magije koje ne postoje. I ko je odgovoran za takav diskurs u javnosti? Pa u javnosti pre svega uvek odgovornost. Svaki takav diskurs u Evropsku uniju u Srbiji je odgovornost vlade. Mi smo imali prethodne vlade, vlade pre toga, imali smo nekoliko vlada od 2000. godine i onda smo imali različite diskursi, različite priče o Evropskoj uniji. Znači, vlada je uvek ta koja namešta diskursa i javnu raspravu kakva će da bude. Znači, vi možete iz naše vlade da čujete jasno anti-EU poruke u istom trenutku kad čujete jasne pro-EU poruke. Znači, vi imate jednu vrlo, što se kaže, poruka za svako javno mnjenje. Znači, svako tu može da nađe ono što hoće i da bude zadovoljan stavom vlade. Međutim, to tako ne može funkcionisati u praksi. I u takvoj situaciji, da li je Evropska unija zakasnila sa svojom reakcijom? Mi smo prethodnih godina, od kada je SNS u Srbiji došao na vlast, uglavnom slušali da je predsednik Vučić faktor stabilnosti, neko ko može da obezbedi rešenje kosovskog problema, da su ekonomske reforme koje je Srbija sprovela neverovatno dobre i tako dalje. To smo slušali od najviših evropskih zvaničnika. Kako onda očekujemo da od jednog običnog građanina da uđe na sajt ministarstva, pročita izveštaj i kaže, aha, ovo nije u redu? Evo, recimo, u poslednje vreme šta se dešava? Vi u poslednje vreme možete videti, znači, ko prati, dosta različitih poruka iz Brisela koje nisu pohvalne. Ali te poruke nećete videti u sredstvima javnog informisanja, barem ne u onima sa nacionalnom frekvencijom. I u tom momentu tako se vidi kako se formira javno mnjenje. Tako da, u onom trenutku kad bude, i pazite, Evropsku uniju ne možete gledati kao monolitnu organizaciju. Znači, vi imate tu Evropsku komisiju, po okviru Evropske komisije različite komesare koji imaju različite pristupe. Imate Evropski parlament u okviru koga imate različite političke partije. Vi ste baš pred naše izbore druga, treća i peta najjača politička partija u Evropskom parlamentu su poslale vrlo jasne poruke da stvari u Srbiji ne idu kako treba. Te poruke nisu videla, te poruke naša javnost videla nije. I tražili su izveštaj o stanju u medijima i vladavini prava. Tražili su izveštaj i tražili su gomilu nekih stvari i vrlo jasno se izražavaju protiv svega ovoga što se dešava u Srbiji i imali su
jasne stavove po pitanju izbora u Srbiji i u tome kako izgleda naš parlament i u budućnosti Srbije. Neki su bile tu vrlo jake ocene. Kako izgleda taj parlament bez opozicije? Dakle, imamo situaciju u kojoj jedna partija ima dvotrećinsku većinu. Jel to može da bude put ka ubrzanju evropskih integracija? Kada govorimo o zakonodavstvu, usklađivanjem sa zakonodavstvom Evropske unije. Nas ni do sada ništa nije sprečavalo. Znači, nas ni do sada ništa nije sprečavalo. Kad pogledate proces evropske integracije od period 2016. do 2020. je bio, ako ćemo po snazi vladajuće većine koja je teoretski proevropski nastrojena za harmonizaciju zakonodavstva, ovo je bio idealni period. Znači, imate idealan period, imate konfornu većinu, imate opoziciju koja je uglavnom proevropski nastrojena, znači čak i opozicija nije antievropski nastrojena, i vi u takvoj situaciji za 16. i 17. uopšte nemamo izvešte šta je vlada uradila po pitanju harmonizacije, a za 18. i 19. to je 41% na nivou zakona. Šta vam to govori? Dakle, nedostaje politička... Nema volje. Vrlo jasno, nema volje, jer vi u takvim uslovima imate sve moguće uslove. Znači, sve moguće. Četiri godine neprekinuto kontinuiteta jedne vlade. Ok, promenjen je premijer, ali to je u principu i vlada kontinuiteta, kao što će ova naredna verovatno biti vlada kontinuiteta. Znači, imate četiri neprekinute godine, imate konfornu većinu, imate proevropsku poziciju, imate najbolje ekonomske okruženje u istoriji, od, recimo, ajde, od ekonomske krize, ali ekonomsko okruženje koje može da se poredi sa okruženjem u Evropi 90. godina, koje smo mi takođe promašili. Znači, sve vam ide na ruku i vi u toj situaciji ne uspete da uradite neki značajan napredak. Znači, kod nas je napredak od godine do godine vrlo malo može zabeležiti. Znači, vi kad čitate godišnje izveštaje, vrlo možete izvući prosečnu ocenu. Proseku, recimo, mi smo 2018. godine, naša prosečna ocena je bila 2,97, ako se ne varam, a po izveštaju iz 2019. godine bila je 3,03. Znači, mi smo za jednu godinu napredovali jednu ocenu u jednom poglavlju. Jednostavno, to nije neki dramatični napredak, kao što kod nas pokušava to da se pokaže. U izveštaju poglavljima 23 i 24 veoma se jasno na 20 i više mesta govori kašnjenje i ozbiljno kašnjenje. I zbog toga nismo ni otvorili ni jedno poglavlje ove godine. To je jedan trend koji je krenuo još prošle godine. Znači, mi imamo ozbiljna kašnjenja, mi kasnimo sa prelaznim merilima u poglavlju 23 i 24, sa njihovim ispunjavanjem kasnimo 3 godine u odnosu na naš plan. Nova metodologija koja je sada napisana za Makedoniju i Albaniju jasno kaže ko ne ispuni prelazna merila ne može zatvoriti ni jedno drugo poglavlje dok njih ne ispuni. Dakle, da li je to neotvaranje poglavlja u prethodnoj godini zapravo dovelo do toga, da li je to politička odluka ili je to tehnokratska? Nema tu tehnokratije nikakve, politička odluka i samo politička odluka. Ovo je politički proces koji je praćen tehnokratijom. Znači, tehnokratija i to da li ste vi napravili pregovaračku poziciju, da li ste na vreme to uradili, da li su vaši dokumenti kvalitetni, kako ih pišete, to je ono što vama, u ovom slučaju Srbiji, daje snagu u pregovorima sa Evropskom unijom. Ali odluka je uvek politička. Znači, kao što je odluka da se odluka otvore samo dva poglavlja, po jednoj međuvladinoj konferenciji, ako Srbija, na primjer, ima pet spremnih, nego da se otvori dva, ili da se otvori jedno, ili da se ne otvori ni jedno, to je uvek politička priča. Međutim, nama snagu u pregovorima daje isključivo snaga domaćih reformi i snaga domaćih dokumenata. Ta snaga ne postoji. Spomenuli ste novu metodologiju koja je doneta. Srbija je to prilično tiho prihvatila, da ne kažemo na mala vrata smo bili, neki način stvorio su se primorani da prihvatim, jer smo ostali usamljeni. Šta nam može doneti nova metodologija? Prvo, to ima nekog stvari, to može da prihvati samo vlada zaključkom. Znači, ja nisam vidio taj zaključak da vlada prihvatila, to je predsjednik izjavio u proposeti Francuskoj na sastanku sa Makronom. Tako da je to jedan vrlo neformalni način izražavanja volje vlade. Mi u dobrotku nismo imali vladu. Nema veze, vlada je jedina ovlašćena da tu odluku donese. Znači, ne postoji drugi organ, vlada je prihvatila. Mi smo prihvatili metodologiju vođenja pregovora sa Evropskom unijom kad smo pregovor otvorili januara 2014. To je uradila vlada Srbije. Samo vlada može da prihvati promenu te odluke. Predsednik nema ovlašćenja na to. Znači, mi to radimo na jedan neformalan način, što opet govori o kvalitetu našeg posla i naše pregovaračke strukture. Znači, vi to iznosite na jedan način koji je potpuno izvan pregovaračkog okvira za vođenje pregovora sa Evropskom unijom. Znači, vi ste obavestili Francusku. Da li smo mi obavestili Brisel?
Znači, mi vodimo pregovore sa svih 27 država članica, ne vodimo pregovore sa Francuskom. Znači, mi smo obavestili Francusku koja je jedna od država članica. Gdje su 200 metodologija? Dakle, pa je to ovako, što... metodologija onda zaista nije toliko drastična izmena u samom načinu vođenja pregovora. Obaveze su iste. Znači, mi ako ne ispitu, kao na ispitu, možeš da učiš ispit poglavlje po poglavlje, možeš pola knjige po pola knjige, možeš da kreneš knjigu od pozadija, ali ako ne naučiš cijelo gradivo, ti ne možeš da nećeš položiti ispit. Znači, ispit ostaje isti, gradivo ostaje isto, samo će biti politički ideja Evropske unije da se primjeni veći politički pritisak, da se napravi veće političko rukovođenje samim procesom na strani Evropske unije. Problem je ovo što ste me lepo pitali na početku, da li je to politički ili tehnokratski. Ovaj proces je ranije, nažalost, bio sveden na tehnokratski nivo. Nama treba visoka politika. Istočno proširenje je bilo uspešno zato što je to bilo na najvišem nivou, na agendi najviših odlučilaca, na nivou predsjednika Francuske, kancelara, kancelara Nemačke, kancelara Austrije, pred premijera drugih država. Na tom nivou su odluke donošene. Jedanput kad uđete na taj nivo, vi onda imate i veći pritisak, ali takođe i možete dovesti i do ubrzanja. Dakle, mi očekujemo veći pritisak na Srbiju, naravno. Ja očekujem veći pritisak jer stvari ne idu u dobrom pravcu i to se iz dokumenta jasno vidi da je Evropska unija toga svesna. Samo pitanje u kom će trenutku reagovati na to, jer ako hoće proširenje, a očigledno je da ga hoće jer to je sad već podignuto na viši nivo i postala je unutar evropsko političko pitanje. Zagrebačka deklaracija nije bila tako ubedljiva da Evropska unija želi proširenje. Zagrebačka deklaracija jeste jasna, ali morate voditi računa o kontekstu. Znači ona ne pominje, to se kod nas ljudi su uhvatili, ne pominje proširenje, ne pominje države kandidate. Zagrebačku deklaraciju su donele države članice jednoglasno, što znači donelo i pet država koje ne priznaje Kosovo, a odnos se odnosi na ceo Zapadni Balkan, što znači ne možete imati deklaraciju da Kosovo ne bude uključeno u nju, jer onda to nije deklaracija o Zapadnom Balkanu, a ne možete usvojiti deklaraciju o Zapadnom Balkanu ako ne usvoji Španija, Slovačka, Grčka, Kipar i Rumunija. Što znači vi morate tu naći zajednički imenitelj. To što se proširenje ne pominje, nego evropska perspektiva i što se ne pominju države kandidati, nego partneri, znači to vam je samo zamenjeno kao zamenite X sa Y. Znači sve je unutra što treba da bude, ali to je zajednički imenitelj gde su države mogle da se dogovore. Znači ona je vrlo jasna i u martu je usvojena nova metodologija. Znači to su dva dokumenta koji su usvojeni u sred pandemije korone. Što znači da je u sred pandemije korone Evropska unija zakazuje poseban summit vezano za nas. Koja je takođe pandemija koronavirusa dovela u pitanje koliko Srbija zapravo jeste okrenuta Evropskoj uniji i Briselu s obzirom na kinesku pomoć, na proglašavanje evropske solidarnosti koja je samo bajka i koja postoji na papiru. Da li Srbija zaista želi da postane deo kluba i da deli određene vrednosti? Ja mislim da je to, da je korona samo ogolila ono što već postoji. Znači ona ništa novo nije tu pokazala, nego je ogolila da je tu imate jedan transakcioni odnos. Mi ćemo deliti te vrednosti onoliko koliko to nama odgovara. Znači jednostavno ne. Znači, poenta ulaska u Evropsku uniju jeste da te vrednosti na kojima je ona bazirana, to su pre svega demokratija, sloboda govora, individualizam, vladavina prava, ljudska prava, da ona budu u kor svake države. A vi vidite po izveštima Freedom House-a do ovih reportera bez granica da mi upravo u tim bazičnim vrednostima na kojima je Evropska unija zasnovana, mi u njima imamo ozbiljan pad u zadnjih 10 godina i u zadnje 3 godine to se još ubrzava. Kao i članice Evropske unije, imamo Mađarsku, imamo Poljsku. Dakle, vrlo često se čuje u javnosti da je postalo teško ubediti one koji su nekada bili za članstvo Srbije u Evropskoj uniji, snažno se za to zalagali, da bi Srbija zapravo trebalo da nastavi u tom pravcu. Pazite, kao što rekoh, to je pitanje kakvu zemlju želiš. Znači, to nije pitanje da li mi, znači, kako, da li hoćeš te vrednosti da imaš u Srbiji. To se nije promenilo. Znači, ako hoćeš, to je jedini način. Stvari su se promenile u zadnjih 20 godina. Nekada je Evropska unija bila najveći izvor mogućih financija. Vi sad imate finansiranje koje možete nađeti iz Turske, možete iz Kine, možete iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, ali pitanje je vrednosno. Znači, da li u kom pravcu vi svoju zemlju okrećete? Ako hoćete da idete u Evropsku uniju, onda se tu ništa nije promenilo, jer su vrednosti na kojima je ona zasnovana iste. Te promene u Mađarskoj i u Poljskoj nisu došli Nemci i Francuzi promenili ustrojstvo Mađarske. To su uradili, znači, građani Mađarske koji su izabrali određenu vlast. To možemo isto reći i na primjeru Srbije. Naravno.
Naravno, svaku vlast biraju njeni građani. Niko nije došao i instalirao vlast sa strane. Srbije nije okupirana zemlja, nego na nekim izborima su došli. Dakle, mi možemo reći u ovom trenutku da svi oni koji su na prethodnim izborima glasali za Srpsku naprednu stranku zapravo ne dele evropske vrednosti. Ima tu različitih, znači zaista ne mogu da ulazim u ocenu, nije polje da ulazim sad da analiziram ko je sve glasao i zašto je glasao za Srpsku naprednu stranku. Ali vi na rečima se zalažete za Evropsku uniju. Znači, poente, da li želite da imate te vrednosti ili nemate. Znači, ulazak u Evropsku uniju je pre svega vrednostno pitanje. Mi ćemo se opet vraćati na to. Ja sam se nadao posle 2000-te i demokratske promjene da su te pitanje vrednosti zauvek rešene. A očigledno vidimo da nije. Jer mi danas imamo negiranje podele vlasti. Mi danas imamo negiranje nezavisnosti pravosuđa. Još gore nego što je postojalo po ustavu iz 2006. koji je bio mogao da bude bolji i koji treba da su napredili. Šta nas je dovelo u takvu situaciju? Dakle, mi smo zemlja koja se već 6 godina nalazi u procesu pregovora. Mi smo išli suštinski unazad umesto napred. Zbog čega? Šta nas je dovelo u takvu situaciju? To su sve voljne odluke. Znači, ništa tu nije ni istorijski determinisano, niti to tako mora. Jednostavno, doneta je odluka da se ne želi nezavisno pravosuđe, jer onda to može da bude problem ako neko od nas dođe pod udar tog nezavisnog pravosuđa. Ne želimo slobodne medije, jer onda neko može da izađe i da kaže ljudi, ovo ne valja, čemu se tu radi. Ne želimo jake institucije, jer onda ne možemo da imamo slobodu da jedan čovek odlučuje o svemu. Znači, jednostavno, ono što treba znati, naši zakoni su dosta promenjeni od 2012. i 2014. pogotovo na određenu smeru u kom nisu trebali da budu menjani. Ali i pored svega toga, naši zakon, naši pravni sistem, kakav god daje, nije toliko loš. Evo sad, na početku ste mi pitali za ove nevladine organizacije. Znači, zakon zahteva pravni osnov. Znači, zakon je dobar. Mi ovde pričamo o kršenju zakona. Znači, ako nemaš pravni osnov, nemaš osnovanu sumnju da tražiš proveru na osnovu čega si ti tu radio. Ako imaš osnovnu sumnju, redu je, proveri i treba da proveriš. Ne sme niko da finansira terorizam ili da pere pare. Ja sam prvi protiv toga. A ako nemaš osnovnu sumnju, ti si onda prekršio zakon. E, za to moraš snositi konsekvence. A kako ćeš snositi konsekvence ako nemaš nezavisno pravosuđe? I onda opet dolazimo u krug. I u sve to, čuli smo da 2026. godina može biti i godina ulaska Srbije u Evropsku uniju, kako to rekao predsednik Vučić. Da li to njegova lična interpretacija ili misli da je to čuo od nekog u Briselu? Pa sad, da li on to čuo, ne znam, ali mogu da vam kažem šta mora da se uradi da bi ta 26. bila moguća, pa vi sami procenite da li to moguće. Je li ona moguća uopšte u ovom momentu? U ovom trenutku po meni nije. Znači, Evropska komisija 2018. je izašla sa opcijom da do kraja 2025. Prva članica sa Zapadnog Balkana uđe u članstvo, znači Srbija ili Crna Gora. Znači, oni su otvoreno rekli da Srbija i Crna Gora krajem 25. budu spremni za članstvo. Znači, to je rečeno 2018. To je period od 7 godina. Tad je to bilo moguće. Mi sada, ako pričamo o 2026. to vam je efektivno period od manje od 2 godine. Šta se dešava? Da bismo mi početkom 26. ušli u članstvo Evropske unije, mi ugovor o pristupanju Evropskoj uniji moramo da potpišemo u junu 24. Jer što znači 18 meseci za njegovu ratifikaciju. Da bi on bio potpisan juna 24. Poslednje poglavlje mora biti zatvoreno decembra 23. Da bismo mi imali 6 meseci da sve ono što smo u pregovorima ispregovarali, napišemo fizički taj sporazum, treba vam 6 meseci. Znači, decembar 23. tad mora da bude zatvoreno poslednje poglavlje. Znači, mi za 3 godine moramo da uradimo ono što, manje od 3 godine, ono što nismo. Decembru 23. zatvorenje poslednje poglavlje, Evropska komisija mora bude u stanju da septembra 23. najkasnije, a realno junu 23. kaže da je sve završeno. Mi umeđu vremena, znači do tog juna 23. godine imali smo sad izbore i vladu koja je pitanje kada će biti formirana i kada će postati operativna. Znači, ova godina je završena. Naredne godine, ajde da kažemo da je godina u redu jer imamo samo beogradske izbore. 22. imamo predsjedničke izbore. Računajte, 6 meseci ne radi se ništa. I onda ide ulazi 23. Što znači da mi efektivno imamo manje od 24, znači manje od 2 godine da završimo ceo posao. Dakle, to prema vašoj oceni nije moguće iz prostog razloga zato što mi sada imamo kašnjenje od 50% u odnosu na period 2018. i 2019. Znači, mi da smo tada sve odradili, pa i da razmislimo, pa da smo sada pri kraju. Mi smo otvorili 18 od 35 poglavlja, nismo ispunili prelazna merila za poglavlje 23 i 24, koje gde jedno od njih zahteva izmenu ustava kako bi se obezbedila nezavisnost pravosuđa. Vlada je uradila amandmane
na ustav, pritom je na kraju priznala da uopšte ustavom nije ovlašćena da piše amandmane, to sme samo Narodna skupština. Znači, vlada je neovlašćeno radila posao Narodne skupštine i napravila amandmane koji neće obezbediti nezavisnost pravosuđa kakvu će zahtevati Evropska unija. Nas očekuje izveštaj Evropske komisije o napretku na jesen. Da. Da li očekujete da evo ovaj naš razgovor koji smo vodili bude pretočen u taj izveštaj? Da li ćemo da pričamo tada tamo o tome tada, jer ja ne znam kakav će taj izveštaj. Prošli bio kritičniji u odnosu na ostale. Prošli bio kritičniji, ali od prošlog su se desila Zagrebačka deklaracija, nova metodologija, da je sama Evropska unija rekla da će ona biti još otvorenija u godišnjem izveštaju. Znači, od posljednjeg godišnjeg izveštaja 2019. Možemo da zabeležimo vrlo malog napretka u suštinskim stvarima. Znači, pre svega u funkcionisanju parlamenta, izborima, stanju demokratije, podeli vlasti i tako dalje. Znači, to sve mora se naći u godišnjem izveštaju. Kažem, dajte da vidimo kako će izgledati godišnji izveštaj, pa onda da pričamo o njemu, jer ovo će biti novina. Jer u međuvremenu od prošlogodišnjeg izveštaja usvojena Zagrebačka deklaracija i nova metodologija, da vidimo kako će se to reflektovati, jer jedno piše na papiru, vidimo kako će to se reflektovati u realnosti. Dakle, očekujemo u novembru i malo više iskrenosti da vidimo. U izveštaju. Da vidimo u redu, razgovarat ćemo u novembru. I onda pričamo u novembru. Gospodine Međak, hvala vam. Hvala. Bio je ovo screening.